Pokret obnove Kraljevine Srbije smatra da je neophodna promjena ekonomske politike. Naša ekonomska politika ne može više da zavisi od beskrajnih zaduživanja i ne može da se bazira na davanju subvencija stranim kompanijama uz čekanje kredita i milosti sa Zapada. Privreda Srbije mora pre svega da se osloni na sebe, a to mora da uradi država. Država mora da ekonomsku politiku formira na osnovi ulaganja u domaću privredu, pre svega u poljoprivredu koja je najveća razvojna šansa ove zemlje, a zatim i u mala i srednja preduzeća. I ono što je stalno pitanje jeste kako mislite da se do toga dođe? Evo, mi pozivamo građane da do ove promene dođemo već pre kraja ove godine. Zato nije potrebna nikakva velika žrtva. Ne treba da prepešačimo po zimi Albaniju peške. Ne treba da iznesemo pod kišom metaka topove na vrh Cera ili Kajmak Čalana. Treba samo da tog 17. najverovatnije decembra izađemo na birališta. I da ovu vlast pošaljemo na smetlište istorije gde ona pripada. Za početak. A dalje, nova vlast koja dođe mora da obezbedi da svi oni koji su korupcijom i kriminalom ovu zemlju devastirali prethodnih decenija i svi oni koji su na taj način osiromašili i doveli u bezizlazan položaj veliki deo građana Srbije, moraju za to da odgovaraju. I mora da im bude oduzeta imovina. Za to je vreme već bilo, ali nije kasno. Ovo je pravi trenutak. Ovo je vreme da jednom podvučemo crtu, ovo je vreme za istinu, vreme je da budemo slobodni i ovo je vreme za pravo.